Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Kikinda. Moje ime je Ljiljana Pancel. Istekao je rok za podnošenje ponuda ka gradu Kikinda za izgradnju mini tržnog centra u mikronaselju. Kako saznajemo, zainteresovanih ima, a pristigle ponude razmatraće se krajem meseca. Podsećamo, na skupštinskom zasedanju 1. februara doneta je pozitivna odluka odbornika za prodaju katastarske parcele u mikronaselju, na koje je planirana izgradnja retail parka prikupljanjem pismenih ponuda. Usledilo je objavljivanje oglasa po kome je tržišna vrednost parcele od 11.383 kvadrata procenjena na 260.000 eura kao početna cena. Prema tom dokumentu, rok za izgradnju i puštanje u rad objekta je 15 meseci od overe ugovora kod javnog beležnika. Kako na parceli postoje temelji, oni će biti uklonjeni o trošku najpovoljnijeg ponuđača. Kraje meseca biće obelodanjeno ko je ponuđač, a nadamo se i investitor budućeg retail parka u ovom delu grada. Predstava Rođene u izvođenju amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida u kulturnom centru izazvala je vrlo emotivne reakcije kod publike u Kikindi. Tema predstave, borba protiv diskriminacije i nasilja nad ženama i problem neželjene ženske dece, dotakla je prisutne i izazvala je snažne emocije. Prilikom gostovanja amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida sa predstavom Rođene u kulturnom centru, Kikinđani su vrlo emotivno odreagovali na predstavu koja se bavi temom borbe protiv diskriminacije i nasilja nad ženama. Poseban fokus usmeren je ka problemu neželjene ženske dece u današnjem društvu, koja i dalje ima patrijarhalne tendencije. Tekst i režiju predstave potpisuje Cvetin Aničić. Predstava je rađena na temu ćerki, u stvari problem tog patrijarhalnog odgoja očeva, zašto više žele da imaju sina nego ćerku i šta je to toliko dragoceno u sinu što nije u ćerkama. Tako da je ova predstava baš o ćerkama, neželjenim ćerkama. Tako da smo to uradili prošle godine u okviru 16 dana aktivizma borba protiv nasilja nad ženama i ovo je tema koju smo rešili da se bavimo sad. Kroz ovu predstavu publika je bila u prilici da se suoči sa neugodnom realnošću sa kojom se suočavaju mnoge žene, a to je da su često diskriminisane, zlostavljane i nepravedno tretirane samo zbog svog pola. Priča o neželjenoj ženskoj deci dodatno ističe probleme koje žene mogu da dožive, a koji su vrlo često sakriveni od javnosti. Večeras je 20. izvođenje ove predstave za godinu dana, što je veliki uspeh. Igrali smo je na različitim festivalima i svi reaguju isto, vrlo je emotivna. Ovo je urađeno kao koreodrama. Svi se nekako pronađu, vrlo smo radili na tome da se istakne emocija, u stvari da ono, recimo da sad izvršimo neku borbu protiv tih pošasti putem emocije samog čoveka, mislim da smo to uspeli. Sam cilj ove predstave jeste da ćerke dobiju svoje mesto. Ovde kod nas još na Balkanu važi to da je sin taj koji treba da sve nasledi, da je sin taj koji nosi prezime, a u stvari ćerka je ono osnova koja produžava nam lozu. Neda Gligić jedna je od pet glumica u predstavi, koja je svojim talentom i radom pokazala da invaliditet ne treba da bude prepreka u ostvarivanju ciljeva. Njena uloga neželjene ćerke u predstavi pokazuje da su snaga volje i talenat jači od fizičkih ograničenja, što je kikinska publika i prepoznala. Član sam ovog pozorišta već nekih 15 godina. Uskoro sam i osoba sa invaliditetom i nekako je to moj izgovor, jer želim da pokažem mnogim ljudima da ne postoje granice i da možemo mnogo toga da uradimo. I zadovoljstvo mi je što smo večeras ovde u Kikindi. Dosta smo putovali sa ovom predstavom i predstava ima zaista snažnu poruku i nadam se da ćemo i večeras uspeti to da prenesemo i na ostali deo publike. Tako da
neko dobro delo treba da se širi ovim svetom. U svem ovome što se dešava od današnjeg vremena, Kotrgne su nam leke koruke, snažne koruke koje će promeniti ljude, koji će menjati svet. Tako da se nadam da ćemo tome uspeti večeras. Pored Nede u predstavi igraju još i Ruža Miladinović, Mina Medić, Ana Tešić i Srna Aničić. U početku kada smo počinjali tek da radimo, ja se nisam nikada sretala sa tom temom jer se o tome jako malo govori u školi i u društvu generalno. I tek tada sam i zapravo počela da razmišljam o tome jer lično ja nikad nisam doživjela da budem neželjena ćerka. I mogu reći da mi je bilo vrlo teško da slušam ispovesti drugih ćerki koje su zapravo to doživjele i sama ta pomisao da ja treba da prenesem to publici mi nije tako lako pala, međutim uz pomoć ostalih glumica sam uspjela, nadam se, poprilično dobro da prenesem tu emociju. Ova predstava je ne samo dirljiva, već i svima preko potrebna, jer nas tako podsjeća da se ne smemo oglušiti o probleme koji nas okružuju i da moramo zajedno da radimo na njihovom rešavanju, kao i to da pozorište može da bude snažan alat u borbi protiv društvenih problema, posebno kada obrađuje teme koje su još uvek tabu u našem društvu. Učenici osnovne muzičke škole na najlepši način čestitali su damama 8. mart koncertom u Narodnom pozorištu. Učenici osnovne muzičke škole Slobodan Malbaški predstavili su se kikinskoj publici u Narodnom pozorištu, a posebno su svirali za mame. Tradicija da se koncert organizuje povodom 8. marta nije izostala ni ove godine. Nastupilo je 33 učenika, među kojima su bili Luka Tolimir i Teodora Tomić. Godina sam četvrti razred osnovne muzičke škole Slobodan Malbaški. Sviram klavir, volim klavir i želim da se bavim klavirom. Danas sam došao da učestvujem na svom martovskom koncertu i želim svim ženama da čestitam 8. mart. Sviram tamburu. I stvarno jako mi znači da ću se predstaviti svima pred celom Kikindom i stvarno mi jako znači da ću se predstaviti i da će ostali uživati u tome kako ja sviram. Margita Detari, direktorica škole, napomenula je da su se na koncertu predstavili učenici od 1. do 6. razreda koji su svirali na svim instrumentima. Učenici su zajedno sa svojim nastavnicima ovo pripremali sa jako velikom voljom i mislim da će poklon publici dati se još većom ljubavlju i nadam se da će oni uživati od prve do poslednje note. Ovo je tradicija za tradicija, ali mi nikada to ne organizujemo 8. marta iz dobro poznatih razloga. Svi se trudimo da provedemo taj dan sa svojim najmilijima, tako da je koncert uvek dan pre ili dan posle 8. marta. U muzičkoj školi Slobodan Malbaški ima 310 učenika i 8 odseka. U pozorištanci Tolane sutra na repertoaru predstava Lepotica i zver po tekstu Igora Bojovića. Izvedbe su u 17 i 19 časova. U Srbiji u nedelju jutro vedro i hladno, u većini predela uz mraz, dok se na jugu i istoku očekuje više oblačnosti. Tokom dana bit će sunčano i hladno, duvaće umeren do pojačan vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura -2, maksimalna do 7 stepeni.
Vojvodini u nedelju ujutru vedro i hladno, uz slab mraz, a tokom dana sunčano. Duvaće umeren do pojačan vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura -1, maksimalna do 7 stepeni. U nedelju u Kikindi prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 7 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Želimo vam ugodan ostatak večeri.